Moji draganci, svetlosti. Malo prije sam snimila ovaj video za otvaranje ovog paketa i tako sam se nešto inspirisala. Hoću da podelim sa vama moje iskustvo, znači sa ovim novim Super Shock kreonima od Avona i ove, samo da ja se ovdje poređam, ove mi se već istrošio. Znači ova Super Shock linija, gdje mi je sad novi? Evo, sorry. Evo, ovo su ovi Super Shock krajoni u koje se ja kunem, znači koje obožavam, obožavam. Ovo su nijanse koje ja imam. Hoću da govorim o ovim krajonima i da ih poredim sa recimo ovim Glimmer Stick, znači Avonovim sa šljokicama, recimo taj, ili ovaj Always on Point koji je sada novi neki. Koji se kao sam zarezuje, nemam pojma, znači. Hoću da kažem to da ja u životu, znači, nešto bolje od ovog nisam vidjela. Ovo sve super ovako izgleda u katalogu kao ovaj glimmer stick, ne znam, šljokice, bla bla bla, ono. Ali poenta što se mene tiče, znači, neko je možda i odgovara, ali meni ono što ja gledam kod olovke za oči jeste da ona bude mekana, znači da mi ne kida kožu. Kad ja nju stavljam da ona slidinguje, znači glide, da klizi, jednostavno da se lako nanosi, da lako mogu da je ono upravljam njome gdje hoću da bude, ne znam ja šta. Ovi krajoni, znači Glimmer Stick i ovaj Always on Point i ostali neki njihovi koje sam ja probala su jako tvrdi, znači i vi bukvalno morate, znači ovako da uzmete kožu, ovako da je povučete i onda ovako da radite, znači toliko je, a ovi su toliko masni, toliko su fantastični, toliko su jaki pigmenti i boje, fantastično, ako ide, znači ne treba možda da držiš oko, nego znači uzmeš lijepo ovako, znači ne treba da držiš ovu kožu, znači ovako i staviš, znači ono fino liner koliko ti treba. Jako su postojani i ne razmazuju se, jako su super. I zaista duboko preporučujem, eto, znači da kupite te, ja sam uvijek tragala za takvim. I ovi su tako nekako, nisu toliko nijaki pigmenti, znači ako crna je u stvari siva, plava je u stvari sivo plava i šta znam. A ovi su znači fantastični, evo sad ću vam ovdje poređati boje ovako da vidite samo taj intenzitet koliko su oni ekstra, ali najbitnije mi je to što sam rekla, znači da su za ove, za oči, jer ta koža oko oči je toliko delikatna da jednostavno, ne znam kako da vam objasnim, bitno je da stavljamo olovke koje nam neće kidati i čupati tu kožu dok stavljamo. I pre svega kad stavljaš krajon, ti ni ne treba da držiš ovu kožu, znači taj krajon mora da može da lijepo, znači se stavi nežno i da ti ne kida kožu, to je najbitnije. Evo kako izgledaju boje. Ne znam, nadam se da će isfokusirati. Evo, pogledajte, znači koliko su to jaki pigmenti. To je nešto fantastično, ja sam se oduševila. Ova boja, znači ova svjetla je fantastično da stavljate ovdje u unutrašnjost oka i dole, znači na ove, u strepavice. Čini vam oči da vam budu kao lutka, znači jako budne oči. Ova isto je jako lijepa plava za smeđe oči. Ova što sam sad uzela boje, ove šljive, plam se zove, nijansa je jako dobra za zelene oči, za brown zelene oči. Crna je ono klasika, znači to ne moram ni da govorim. Tako da definitivno svi preporučujem da ne trošite novac na ove glimmer stikove zato što su ovu ili recimo ove Always on Point. Zato što su to olovke koje su jako tvrde. Jako tvrde i kidaju vam ovu vašu kožu, nežnu okočiju koju treba da negujete. Tako da u svakom slučaju pobeđuju ovi Super Shock, znači topo preporučujem ove krajone. I uopšte nisu ni tako skupi, znači bukvalno je identična cijena, ja mislim da je sa ovima, to je to sve negdje oko 300-400 dinara, nemam pojma na taj fazu. E da, hoću samo da kažem, prošli put sam rekla da sam ovaj, ne rekla, nego sam vam pokazala ovaj ruž koji sam poručila, ovaj kao boja kože, i njega sad trenutno imam na sebi, jako je neutralan, jako lijepo miriši, mogu vam reći,
baš onako za leto, da prosto ni ne osjećate da imate na licu neki ruž, jako interesantan i super je onako tipa, ne znam, za more, baš je super nijansa, jako mi se sviđa. To bi bilo to, ljubim vas puno, pratite me na Facebooku, gledajte moje videa, lajkujte, obavezno subscribeujte se, dođite na forum, dođite na sajt, pratite me na Twitteru i vidimo se. Ćao!